Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Leto je vreme kada većina televizija pravi pauze i priprema se za narednu sezonu. Međutim, u Srbiji, evo, krajem jula meseca, čini se nikada više važnih političkih događaja i tema. A kao što vidite, nema baš ni leta, sunce se u Srbiji retko pojavljuje. Da li će nam jesen biti još oblačnija u političkom smislu, naravno, ili će iza nas doći neki vedriji dani, pokušat ćemo da saznamo u letnjem specijalu naše emisije, a moj i vaš gost biće predsednik Narodne stranke, gospodin Vuk Jeremić. Gospodin Jeremiću, dobroveče i dobrodošli na televiziju naše. Dobroveče i hvala na pozivu. Lepo je videti vas ponovo. Razotkrivanje. Na samom početku moram da vas pitam da li delite ovaj moj utisak da je leto nikada interesantnije u nekom političkom smislu. Obično već tamo negde posle 10. 15. jula krenu ili odmori ili je manji intenzitet tih političkih dešavanja, kao da ove godine nije tako, ova kiša nekako još i to dodatno pravi. Da li mislite da je to zaista tako i ako jeste, šta mislite da je razlog? Mislim da pre svega razlog leži u tome što je vlast počela da priprema javno mnjenje za neke korake koji će se po svemu sudeći dogoditi ove jeseni. A tu pre svega mislim na potpis Beograda, na sporazum sa Prištinom koji će omogućiti takozvanom Kosovu članstvo u Ujedinjenim nacijama. I sad, pošto je to zaista šokantna stvar za javnost u Srbiji, da Srbija svojim potpisom omogući ulazak Kosova u Ujedinjene nacije, a to bi značilo praktično nepovratno odricanje od suvereniteta i svega što uz to ide vezano za Kosovo, vlast je počela da koristi sve medijske kanale koje su joj na raspolaganju da bi ljude bombardovala onim što vlast želi da ljudi pomisle. A glavna stvar koju žele da nametne narodu je da je alternativa potpisivanju kosovskog članstva u Ujedinjenim nacijama neka vrsta sukoba, ne daj Bože, rata. I sad, ajde da izbjegnemo rat. Pa neka ide i Kosovo u Ujedinjene nacije, samo da rata ne bude. E sad, morate to da vrlo agresivno nametnete javnosti i mislim da je to jedan od najvažnijih razloga zbog čega se, da kažem, intenzivnije nego obično u letnjem periodu narod zasipa političkim sadržajem. A da li zaista stvari stoje tako i da li je taj potpis jako blizu, odnosno priznavanje na neki način, odnosno Kosova kao punopravne članice Ujedinjenih nacija? Da se malo vratimo filmu nazad, bila je ta priča o unutrašnjem dijalogu, pa smo onda imali izjavu predsednika države koji je najavio svoj stav i svoje rešenje nakon beogradskih izbora. To se nije desilo. Imali smo jednu izjavu, pošto on uglavnom i vodi pregovore, pa nas on i obaveštava, zato uzimam njega kao primer za priču uopšte vlasti o situaciji u tim briselskim pregovorima. Imali smo, dakle, najavu da će biti referendum, da ga neće biti i sad dosta zbunjujuće za javnost kako trenutno stoje ti briselski pregovori. Poslanici u Skupštini iz vaše stranke su tražili da vlast obavesti javnost i poslanike o čemu se u stvari priča u Briselu. Da li vi znate o čemu se priča? U svakoj normalnoj zemlji pregovori tolike važnosti koji traju 6 godina, dakle, politički pregovori između predstavnika Beograda i Prištine na najvišem političkom nivou, dakle, premijer, predsednik i tako dalje, oni traju od promene vlasti 2012. godine. Tad su započeli pregovori na visokom političkom nivou. Evo, za 6 godina tih pregovora nije javnosti stavljen na uvid
nijedan jedini dokument, uključujući i taj briselski sporazum, prvi pa drugi briselski sporazum koji je potpisan, nije se raspravljalo u parlamentu o tome šta se dešava. Prema tome, ovaj ceo proces se vodi na jedan apsolutno netransparentan način, bez presedana u istoriji međunarodnog pregovaranja. To je slučaj i sada kada se on po svojoj prilici približava kraju. To da se taj proces približava kraju, ja to govorim iz međunarodnih izvora od kojih dobijam informacije. Naravno da nemam informacije od Vučića, niti od bilo koga iz njegovog okruženja, ja nemam kontakt nikakav sa tom grupom ljudi, ali imam kontakte širom sveta, razgovaram sa ljudima koji su upućeni u to šta se dešava i moji međunarodni izvori kažu da se od Vučića očekuje da do kraja godine okonča taj proces, odnosno da ispuni ono što je obećao prilikom dolaska na vlast. A prilikom dolaska na vlast obećano je da će problem Kosova, pod znacima navode, biti rešen onako kao što ključni zapadni centri moći žele da se taj problem reši. A to je zaokruživanje državnosti, takozvane države Kosovo. Praktično im je do sada sve dato u poslednjih 6 godina, od kad su počeli da pregovaraju ova ekipa koja je sada na vlasti. Jedna po jedna stvar im je data i sad je ostalo na kraju da se da poslednja, a to je članstvo u Ujedinjenim nacijama. To ne može bez Srbije. A sad ću vam objasniti i zašto. Da bi postala neka teritorija član Ujedinjenih nacija, odluku o tome mora prvo doneti Savet bezbednosti. I ako odluku donese Savet bezbednosti, tu odluku treba da potvrdi dvotrećinskom većinom Generalna skupština Ujedinjenih nacija. Ovaj prvi korak je težak i problematičan za Kosovo, zbog toga što u Savetu bezbednosti sede Rusija i Kina, zemlje koje imaju pravo veta i koje do sada nisu dozvoljavale da Kosovo prođe tu fazu, odnosno da dođe u priliku da postane član Ujedinjenih nacija. Niti najavljuju da bi tako nešto mogle da učine. I Kosovo, pardon, i Rusija i Kina kažu da će podržati ono što podrži Beograd. I zbog toga je i pritisak na Beograd, odnosno na Vučića, pošto Vučić je napravio situaciju da samo on Beograd predstavlja i niko drugi se ni za šta od klozeta do ustava ne pita u Srbiji. Dakle, Vučić mora da stavi potpis na dokument sa Prištinom u kome će pisati da Srbija i Kosovo neće jedni druge blokirati za članstvo u međunarodnim organizacijama. Ako Vučić potpis stavi, tada Rusija i Kina više nemaju argumenata da na Savetu bezbednosti kažu mi na ovo stavljamo veto. Jer ako Beograd ne ometa članstvo Kosova u međunarodnim organizacijama kao što je UN, kako bi to mogli da rade Rusija i Kina? Zato je sav pritisak na Vučića, zato je sav pritisak na Beograd, a zapravo neko drugi na Vučićevom mestu, neko koji nije dao obećanje da će to uraditi, neko koji nije ucenjen, pa tako nešto mora da uradi i na kraju krajeva neko koji ne planira da Kosovo trampi, odnosno suverenost, formalnu suverenost Srbije nad Kosovom, trampi za još 4 godine vlasti, neko drugi na Vučićevom mestu tako nešto ne bi uradio. Nekoliko stvari se menjaju u poslednjih nekoliko meseci. Ja sam već najavio koji su bili događaji koje smo imali recimo od nove godine na ovamo, pa isto tako je vlast u nekom trenutku rekla pa dobro, mi sad nemamo ništa. Ako uzmemo i jedan metar na Kosovu, to će biti dobar rezultat. Sad čini mi se i zajednica srpskih opština oko koje je bila priča i ponovo je sad određen nekakav termin 4. avgust koji se naravno neće ispoštovati, nekako i to je palo u drugi plan. Jedno vreme je bilo daj da bar to uzmemo. Vi ste neprestano pričali o tome da Srbija neće kao država dobiti ništa i da ćemo doći samo u situaciju da na kraju kažemo ovo je faktičko stanje, ajte sada ne bude baš rata ili ne daj Bože novih sankcija, nešto čega se naš narod svakako plaši. Znate kako, potpuno je nenormalno da ako ste neko koji se sprema za osudnu rundu pregovora međunarodnih, unapred javno kažete
mi nemamo ništa. Jer time potpuno ubijate svoj pregovarački kapacitet. Ali ljudi koji to izgovaraju, to je pre svega Vučić, oni zapravo ništa i ne traže na Kosovu u tim pregovorima. Oni traže jedno od međunarodne zajednice, a to je da im se dozvoli da vladaju u Srbiji na način na koji vladaju. A to podrazumeva pljačku državnih resursa, gušenje osnovnih ljudskih prava, potpuna kontrola medija, maltretiranje političkih protivnika, partokratija, sve ono što u jednoj normalnoj evropskoj zemlji ne bi smelo da bude zamislivo. E sad, Vučić, da pojednostavim, Zapadu kaže, evo ja ću da potpišem članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, a za uzvrat od vas tražim da okrenete glavu od ovih stvari koje se danas u Srbiji dešavaju. I evo, potpis može da bude vezan sa novim izborima, recimo. Pitanje referenduma je potpuno drugo pitanje. Referendum je jedna dosta manipulativna kategorija. To bi ostavio po strani. Referendum, on praktično priprema, ako ga uopšte priprema, samo kao jedna vrsta zabašuravanja onog najvažnijega, to su izbori. Jer njega samo izbori i vlast motivišu. Evo, potpisat ćemo Kosovo u Ujedinjenim nacijama ako mi dozvolite da pokradem izbore. I onda će mu dozvoliti Zapad da pokrade izbore, jer hoće taj njegov potpis za Kosovo u Ujedinjenim nacijama. I tu bi zaista trebalo da se uradi sve što je u našoj moći, Narodna stranka će to uraditi, sve što je u našoj moći, da se osujeti namera da se praktično počini veleizdaja, a zarad još jednog mandata na vlasti Srpske napredne stranke. Jer tu stvar ne bi stala. Ajde, ostavimo sa strane pitanje da li neko smatra Kosovo važnijim od teritorije, važnijim od bilo koje politike. Ja konkretno smatram, dozvoljavam da postoje ljudi koji Kosovo ne doživljavaju tako kao ja. Ali bilo Kosovo pitanje svih pitanja, srce Srbije ili već šta drugo, ili ne bilo, iz vrlo praktičnih razloga, ako dozvolimo Vučiću da pređe taj most veleizdaje, on neće stati. On će tada nastaviti da trguje nacionalnim interesom jednim po jednim i zauzvrat stalno tražiti od međunarodne zajednice da mu se toleriše ova brutalna, primitivna diktatura koju je uspostavio i koju iz dana u dan, iz meseca u mesec sve više pojačava. Jedna od stvari kada je reč o Narodnoj stranci, vama lično, i vi ste to sad rekli, možda neki drugi ljudi ne doživljavaju tako kao ja, ali mediji i javnost su stekli utisak da je Narodna stranka nekako, čini mi se, najoštrija sa još eventualno par opozicionih stranaka, ali da ste i vi negde personalno i stranka koju predvodite najveći borac protiv takve vrste konačnog završetka. Da li ste možda baš zato i vi, kao što je mnogo događaja političkih tokom ovog jula meseca, i vi praktično opozicioni lider koji je najviše pominjan u javnosti, i to dakle ne od medija, niti od same vlade, nego direktno od predsednika države, u naravno kritičkom smislu, sa dosta onako jakom, ajde, i to nije baš možda prava reč, jakom retorikom ka vama, pa ste između ostalog bili i šef bande lopova i neko koji je uništio državu i tako dalje. Da li vidite da to ide baš zbog te borbe koju vi kao predsjednik Narodne stranke i sama stranka vodite oko Kosova? Da li ste im toliko na smeti? Ja mislim da ima tu više dimenzija. Ja sam spreman da govorim o političkim. Postoje tu i neke druge kategorije za koje je ipak su potrebni neki stručni ljudi od mene, a i te kako mogu da se vide da su te kategorije problemi, naročito kada se lično predsednik
Srpske napredne stranke izražava o meni lično, tad prosto treba gledati izraze njegovog lica i govor tela i analizirati, ali to bi morao da analizira neko koji je nešto stručniji od mene za tako nešto. Ja bih samo na politici da se zadržim. Narodna stranka je vrlo eksplicitno iznela stav. I ja verujem da će to biti stav koji će biti prihvaćen od strane ogromne većine opozicije u Srbiji, da po pitanju Kosova se ne može praviti kompromis sa ovim režimom. Ne može se podržati režim u praktično guranju Kosova u Ujedinjene nacije. Šta god vi mislili o rešavanju problema Kosova, davanje vetra u leđa Vučiću da pusti Kosovo u Ujedinjene nacije da bi ostao na vlasti još 4 godine, mora biti, tome se mora reći rezolutno ne. Rezolutno ne, tome je rekla Narodna stranka. Kažem, verujem da će nas i drugi slediti u tom smislu. Ali mislim da strah, neka vrsta nelagode koju imaju prema Narodnoj stranci iz vlasti, mnogo više nego prema nekim drugima, dolazi iz toga što mi smo danas jedina stranka opozicije koja beleži rast. Mi smo upravo ove nedelje formirali jubilarnu stotu teritorijalnu organizaciju. Postojimo u 100 gradova i opština u Srbiji. Ta stota je bila Priboj. To je za jedno koliko? Mesto, 8-9 meseci? Za svega 9 meseci postojanja. 100 teritorijalnih organizacija. Dakle, odbori u gradovima i opštinama širom Srbije na 70% teritorije Srbije, uključujući i Kosovo i Metohiju. I nastavljamo da rastemo i po članstvu i na svaki drugi način. Nijedna druga opoziciona grupacija ili stranka ili pokret ne beleži takav rast. Možda je to i dalje daleko od rejtinga i od snage, a pogotovo finansijskih mogućnosti Srpske napredne stranke. Ali jasno je da samo jedna snaga ide napred, prema tome udar je što više možeš. A pogotovo kada ta snaga se ne libi da otvoreno govori o Ahilovoj peti Vučićeve vlasti, a to je Kosovo. Jer ja sam uveren, 80% članova Srpske napredne stranke, 80% ljudi, pa čak i iz rukovodstva Srpske napredne stranke, osjeća nelagodu kada zna da će njihov lider staviti potpis na Kosovo u Ujedinjenim nacijama. A da to uopšte nije potrebno da bi se očuvao mir, da to uopšte nije potrebno da bi bila normalna situacija u regionu, da to uopšte nije potrebno za bilo šta, osim za još 4 godine Vučićeve vlasti. I ovde završavam. Neistina je da Kosovo mora u Ujedinjene nacije da bi bila normalna situacija. I sad tu mogu da pričam kao neko koji ima iskustva, ima neka znanja iz međunarodnih odnosa. Tajvan, na primer, nije član Ujedinjenih nacija, a ima intenzivne ekonomske odnose sa Kinom i sa ostatkom sveta. Ljudi koji žive na Tajvanu normalno putuju širom sveta. Ne može se reći da na Tajvanu nema normalne situacije i nema stabilnosti zbog toga što nisu u Ujedinjenim nacijama. Ili zamrznuto konflikta. Biti. Pa neće biti. Tajvan nikad neće biti u Ujedinjenim nacijama. I to ni na koji način ne ometa razvoj ekonomski i svaki drugi Tajvana, kao i odnose njihove sa Kinom. Dakle, moguće je naći modalitet po kojem se čuvaju mir i stabilnost, ne sprečava ekonomski razvoj u regionu, a ne da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije. Samo je Vučiću stalo da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije. Samo njemu, zbog toga što misli da kosovsko članstvo u Ujedinjenim nacijama trampi za još 4 godine vlasti. Inače je
pitanje i za Narodnu stranku i za vas lično bilo i do sada dobro, a šta raditi po pitanju Kosova, kako te stvari rešavati? Lepo je to što znate šta ne treba, ali ajde kad ste tako dobri, pametni i vidite stvari bolje nego mi, ajmo da vidimo šta treba. I vi ste u poslednjih nekoliko intervjua rekli neke važne stvari, čini mi se prvi put dosta precizno na koji način bi zapravo trebalo pregovarati. Dakle, Narodna stranka, koliko sam ja shvatio, nema nameru da ne razgovara sa Albancima na Kosovu. Dakle, pokušavaju da naše protivljenje potpisu na članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama predstave kao to da smo mi za zamrzavanje konflikta. Dakle, kao prvo, nikakvog konflikta nema. Pa ni zamrznutog. Dakle, to je sve jedna potpuna rezultat brutalne režimske propagande po tabloidima, njihovim televizijama i tako dalje. Mi nismo za konflikt, nikakav, pa nismo ni za zamrznuti. Kao što ga trenutno nema, ne bi ga bilo ni da jedna odgovornija vlast, na primjer, na čelu sa Narodnom strankom upravlja ovom zemljom. Što zapravo, izvinjam se, to znači taj termin? Ja verujem da 95% ljudi u Srbiji nema pojma kada se izađe i kaže pa dobro, hoćete da bude zamrznuti konflikt, pa da to ostavimo našoj deci da to rešavaju. Što uopšte znači zamrznuti konflikt? Ja mislim da jedan veliki broj ljudi bi imao problem da definiše šta je to zamrznuti konflikt, ali to deluje nekako ružno, nekako neprihvatljivo. Opasno. Čim je nešto zamrznuto, hladno je. A konflikt je sam po sebi jedna loša reč. Namerno se koristi reč zamrznuti konflikt da bi se narod uplašio. Ali evo šta treba raditi. Pitali ste mi šta treba raditi. Dakle, ne treba prekidati pregovore. Mislim da je dobro da se razgovara, jer jedino kroz razgovor može se naći, mogu se pronaći rešenja za probleme koje i tekako i dalje postoje. Ali ne rešavaju se problemi trenutno u dijalogu koji vodi taj Đurić, neki drugi ljudi, pa onda na kraju krajeva i na samom vrhu Vučić lično sa Tačijem i sa Haradinajem. Ne vode se pregovori o stvarima koje su zaista od interesa za Srbiju. Evo daću jedan konkretan primer. Šta se dešava sa imovinom? Privatnom imovinom. Ljudi koji su proterani sa Kosova i Metohije ili državnom imovinom, ono što je država Srbija decenijama unazad ulagala i više od decenije unazad, ali evo samo u poslednjih nekoliko decenija, da kažemo, ulagala u infrastrukturu, u preduzeća i tako dalje na Kosovu i Metohiji. Šta se dešava s tom imovinom? Da li se pregovaralo u Briselu o tome šta će biti sa tom imovinom? To su desetine milijardi evra, a to se nije na adekvatan način razgovaralo. Sledeća stvar koja ne vidim da je dotaknuta u tim briselskim pregovorima. Šta će biti sa zaštitom srpskog kulturnog nasleđa na Kosovu i Metohiji, među kojima se nalazi i neke od najvećih svetinja našeg naroda? Mislim tu na manastire i na crkve, srpske pravoslavne crkve. Kakve su garancije za trajnu zaštitu tih svetinja? To bi isto tako trebalo da se stavi na sto. Briselski birokrate su za tim stolom, oni su kao neki posrednici u tim pregovorima. Kada zapadnjacima stavite ove dve stvari na sto, imovina i kulturno nasleđe, niko ne može da vam kaže ne. To nije legitimna tema. Ja se pitam zašto naši pregovarači o tome ne govore. Oni 6 godina pregovaraju i u tih 6 godina dali su jednu po jednu sve stvari koje su Albancima potrebne da bi zaokružili državu, osim te stolicu u Ujedinjenim nacijama. Dali su im telefonski pozivni broj. Rasturili su institucije srpske države na severu pokrajine. Uveli su granične prelaze. Uradili su apsolutno sve i sad samo treba još da daju jedno, a to je Kosovo u Ujedinjenim nacijama. Usput, nisu dobili za uzvrat ništa. Još se time perverzno hvale. 5 godina nisu dobili tu jednu jedinu stvar koju su tražili, a to je zajednica srpskih opština. Što inače po meni skandalozno malo za sve ono što su predali. Ali čak ni to skandalozno malo nisu dobili. Zašto nisu dobili?
ko je bio taj mozak koji je pregovarao tako da se jedna, pa druga, pa treća, pa četvrta, pa peta stvar da kosovskim Albancima, a da se zauzvrat ta zajednica srpskih opština ne dobije. I sada je jao drama, nisu nam dali 5 godina. Pa kako ste pregovarali, gospodo, da vam to ne daju 5 godina? Pa to će ući u anale, u istoriju diplomatskog pregovaranja kao najbanalniji primer neznanja i nestručnosti. E sad, da li je to neznanje i nestručnost, to tako izgleda, ili je možda nešto drugo dobijeno za uzvrat, to će pokazati vreme. Imali smo i tu priču kako bi Srbija eventualno za stolicu koje bi Kosovo dobilo u Ujedinjenim nacijama mogla da dobije lakši prilaz, odnosno pristup Evropskoj uniji. Onda se pojavio francuski predsednik koji je u 2 navrata, prvi put u Evropskom parlamentu, rekao da se to sigurno neće desiti do 2025. godine, a pre možda nekih 7 ili 10 dana, čini mi se, još jasnije nam poručio, nemojte uopšte da mislite ukoliko sve ovo ispunite, čak i ta 2025. deluje vrlo, vrlo neizvesno za vas. Dakle, mislim da je čovjek bio potpuno jasan da Srbija neće biti primljena u Evropsku uniju u narednom periodu. Rekao je da je i samoj Evropskoj uniji potrebna reforma i tako dalje. Dakle, i ta priča je sada završena, odnosno, ako i to mogao da bude nekakav kec iz rukava za vlast, pa da kažu dobro, ali smo bar onda i mi i Kosovo u toj Evropi, ajmo svi u Evropu sad, nam je i to rečeno da od toga nema ništa. Ja mislim da je već duže vreme, jasno, onima bar koji prate dešavanja u Evropi, politička dešavanja u Evropi, da današnja kriza koja trese Evropsku uniju za jednu od svojih posljedica ima to, da oni prosto nisu u stanju da razmišljaju o proširenju, da prime bilo koju novu članicu. Ne znaju šta će da rade sa Britanijom, kako će Britanija, sledeće godine bi Britanija i formalno trebalo da izađe iz Evrope, uopšte nisu uspeli da stignu da naprave bilo koji značajan korak ka regulisanju tog izlaska. A kamo li sada nečijeg, pogotovo sa Balkana, ulaska u Evropu? Često pokazuju i kajanje zbog Hrvatske, Rumunije, Bugarske i tako dalje. Ajde sad o tome da ne pričamo. Da, bilo pa prošlo. Ima, tu je sad bilo pa prošlo, oni su svoj voz iskoristili, ušli su u Evropu, od te Evrope su našli načina da izvuku ozbiljne koristi. Neka zemlja više, neka zemlja manje, ali sve je to nebitno. Danas više nije na stolu proširenja Evropske unije. Za jedno ozbiljno vreme. I sad, to vam neće reći ovi briselske birokrate koje dolaze ovde i koji tapšu Vučića po leđima, ali ozbiljan državnik evropski kao što je francuski predsednik, koji nema dlake na jeziku, je izašao i rekao, prvo u Evropskom parlamentu, posle toga u Sofiji, na samitu Evropske unije, neće biti novih članova dok se ne završe evropske reforme. Evropske reforme, ako uopšte do njih dođe, uzeće najmanje 10 godina. Dakle, narednih 10 godina nema proširenja Evropske unije. Sad, to je možda loša vest za Balkan, ali mi ne bi sad trebalo da kukamo i da čupamo kosu sa glave. Ja lično mislim, i to je i stav Narodne stranke, da Srbija treba da bude uređena evropska država. Da treba da usvojimo i evropske standarde i evropske regulative, da ovaj prostor, ne samo Srbija, već ceo region, izgleda kao Evropa, bez obzira na to da li će ponovo jednog dana biti ili ne biti otvoren put za članstvo u Evropskoj uniji. I zbog toga ta priča Kosovo ili Evropa, koja je možda bila relevantna pre 5 ili 6 godina, ona više naprosto nije na stolu. Ne možete dobiti bilo kakvu garanciju ili ubrzanje procesa članstva u Evropskoj uniji, pa čak i da rešite kosovsko pitanje, onako kako od vas to stranici očekuju. Ako vi sada kažete da Narodna stranka i vi lično želite da i Srbija i region budu uređeni po sistemu po kom jesu uređene razvijene evropske zemlje, zbog čega onda važi
u jednom delu javnosti takvo uverenje da je Narodna stranka sa još nekim strankama koje će biti deo vaše zajedničkog nastupa, pričat ćemo i o tome, dakle, u Savezu za Srbiju, da ste desničari, da ste antievropski i tako dalje. Šta vidite kao razlog? Voleo bih da u nekoj emisiji ukrstim svoje mišljenje sa nekim koji pokušava da mi spočita to da sam desničar, da sam antievropski orijentisan i tako dalje. To u poslednje vreme predsednik govori o tome da je to tako. On, inače, Vučić svaki dan o meni govori na televiziji. Svaki dan pominje me u obraćanju medijima. Dakle, očigledno ga i tekako tangira ono što ja govorim. Nije da ne primećuje ono što govorim, ako mi svaki dan pominje. Evo, ja i ovom priliku koristim da ga pozovem da ukrstimo argumente na televiziji. Evo, da kao što vi sedite ovde, da sedne preko puta mene i da razgovaramo o svemu. Nijednom nije seo preko puta bilo koga osim Marića i ne znam nekih drugih sa Pinka u nameštenim emisijama da sedne, da ukrsti argumente sa nekim. Evo, proziva me da sam izdajnik, proziva me da sam lopov, proziva me za razne stvari svaki dan. Neka sedne preko puta mene. I ne samo da ne sme da sedne preko puta mene na televiziju, nego i kada ga tužim, odnosno kada sud bude mesto, odnosno sudnica bude mesto gde bi trebalo da se pojavi, s obzirom da je izneo more neistina o meni, on se sakrije iza predsjedničkog imuniteta. Šta se dešava sa tom tužbom? Prošlo je skoro mesec dana, čini mi se, od kada ste ga tužili. I kakav odgovor ste dobili? Ne znam koliko je javnost sa tim upoznata. Evo, Vučić je izjavio, a posle toga je to nedeljama udarano po svim režimskim medijima, da sam ja šef neke međunarodne bande lopova. To prosto nije tačno. Mene nikada ni jedan organ ni jedne zemlje na svetu nije pozvao na bilo kakav razgovor, a ne do Bože nešto jače, o tome kakve su moje privatni poslovi ili finansijsko poslovanje instituta na čijem sam čelu. Dakle, to je potpuna laž, ništa od toga nije tačno. A on me je nazvao šefom međunarodne bande lopova. Šta sam ja uradio? Naravno, tužio sam ga. Za uvredu sam ga tužio, za neistinu, za uvredu. Tužio sam ga u parničnom postupku. I šta je sud uradio? Sud se pozvao na predsednički imunitet. Pod jedan, imunitet ne postoji u parničnom postupku. Imunitet predsednika ili narodnog poslanika postoji u krivičnom procesu, a ne u parnici. A kao drugo, čak i da postoji, taj koji uživa imunitet mora na njega da se pozove, a ne sud da to učini u njegovo ime. To je očigledno urađeno pod direktnim pritiskom izvršne vlasti. Dakle, Vučić ne sme da se suoči sa mnom, ni na televiziji, ni u sudnici. A svaki dan me proziva na televiziji. To je patološki kukavičluk. I ja se nadam da pre ili kasnije će on ipak naći, smoći snage da umjesto što sa mnom razgovara jednosmerno preko kamera, sedne preko puta mene i ukrsti argumente. Naša televizija je naravno uvek raspoložena da pozove i predsednika države i vas na jedan takav politički duel, pa da čujemo činjenice uživo. Sa velikim zadovoljstvom bismo bili domaćini takvog jednog susreta. Ovih dana ste bili i u Crnoj Gori. Proveli ste tamo nekoliko dana i naravno tamo ste se videli sa političkim faktorima i sa srpske i sa crnogorske strane. I kada ste se vratili nazad u Beograd, dali ste jednu izjavu koja je bila onako prilično šokantna takođe i pokrenuli ste jednu
novu temu, a to je položaj Srba u Crnoj Gori. I rekli ste da Srbi nemaju apsolutno nikakva prava u Crnoj Gori i da možda sa izuzetkom našeg naroda na Kosovu i Metohiji takav položaj našeg naroda nema nigde u Evropi, niti u svetu. Vrlo brzo... Možda ne u svetu, ali u Evropi svakako. U Evropi sigurno, da. I rekli ste, na tu vašu izjavu je usledilo i pismo koje je Patrijarh uputio tim povodom. I to je nekako dosta u našoj javnosti otvorilo jedno, kao da smo svi progledali i kao, pa šta se to tamo dešava? Mnogi se spremaju da idu tamo na more, prosto kao, šta je to tamo? U kakvom su to položaju Srbije u Crnoj Gori? Proveo sam nekoliko dana tamo, razgovarao sam sa liderima stranaka u kojoj je najviše zastupljenih stranaka u parlamentu Crne Gore, gde su pripadnici srpskog naroda. I zaista šokiran sam situacijom o kojoj ovde malo ko govori. A to je da Srbi u Crnoj Gori, koji po poslednjem popisu čine oko 30% stanovnika Crne Gore. Inače, taj broj je po svemu sudeći mnogo veći od toga. Ali ajde da ne ulazimo u to. Da kažemo da je po poslednjem popisu oko 30% je Srba u Crnoj Gori. Da li znate da svega 5% ljudi u upravi, na bilo kom poslu javnom u Crnoj Gori, u državnoj službi ako hoćete, svega 5% su Srbi. Ako otpišete čistačice, čuvare, kafe kuverice, između 1 i 2%. Od 100% ljudi koji rade u državnoj administraciji Crne Gore, dakle, manje od 5% su Srbi. Vi ne možete dobiti posao u javnoj upravi u Crnoj Gori ukoliko se deklarišete kao Srbi. Srbi nisu definisani ni kao narod konstitutivni, ni kao nacionalna manjina. Ne zna se šta su. A ima ih 30%. U zemlji, Crnoj Gori, zemlji koja ima, da kažem, vrlo specifičnu istorijsku tradiciju odnosa sa Srbijom. Dalje, srpski jezik se u potpunosti sklanja i ne možete koristiti praktično srpski jezik, iako je to jedna od stvari garantovanih ustavom, kao i ćirilično pismo. Pokušajte negde da vidite ćirilično pismo Crnoj Gori. Ono što se dešava prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi je takođe vrlo problematično. Generalno, odnos Srbije prema činjenici da se srpski narod u Crnoj Gori tretira tako, taj odnos srpske države je apsolutno sramotan. Ne znam da li se sećate uopšte, pošto se ovde ne priča, o tom takozvanom državnom udaru koji je tamo bio, koji se tamo dogodio. I zašto danas proganjaju... Na dan izbora. Na dan izbora danas proganjaju i hoće da strpaju u zatvor lidere političkih partija u Crnoj Gori koji se izjašnjavaju kao Srbi. Moje intimno mišljenje, ali ajde da ne ulazim u to, moje intimno mišljenje je da je to jedna velika nameštaljka, da kakav crni puč koji je organizovala Rusija. Da je Rusija organizovala puč u Crnoj Gori, taj bi puč uspeo. Naravno. Inače, i Amerika da je organizovala puč, on bi uspeo. Kada neke zemlje kao što su Rusija i Amerika organizuju negde puč, onda to uspe. Ali to na stranu. Da li znate da niko iz srpske ambasade nije obišao te ljude koji su danas u zatvoru, a koji su državljani Srbije i koji su optuženi za puč? Sem jedan put obišao ih je konzul da ih posavetuje da priznaju da su učestvovali u puču koji se nije desio. Ambasador Srbije u Crnoj Gori nije ih obišao ni jednom. Ambasador Srbije u Crnoj Gori prestao je da slavi dan Srbije u Crnoj Gori. Za vreme prethodnog ambasadora, Zorana Lutovca, koji je danas na čelu Demokratske stranke, on je inače bio ambasador Srbije u Crnoj Gori dok sam ja bio ministar spoljnih poslova. Najveći diplomatski prijem u godini u Crnoj Gori, veći od američkog prijema.
je bio Dan Srbije. Nekoliko hiljada ljudi se okupljalo. Danas se on više ne slavi. Zbog čega? Kakav je to odnos Mila Đukanovića i Aleksandra Vučića, koji tvrde da nikad nismo imali bolje odnose? Upravo je to. Srbija i Crna Gora. Kakav je to odnos? Šta oni to zajedno rade? Pa da Srbija, da država Srbija tako sramotno ignoriše činjenicu da se srpski narod na takav način tretira u Crnoj Gori. Upravo je to bilo moje pitanje sledeće. Ako čujemo od predstavnika vlasti, mislim da je i premijerka to rekla, da nema otvorenih pitanja, predsednik države takođe kaže da je saradnja jako dobra. Ne, i sad čujemo... O tome šta priča premijerka. Mi danas imamo premijerku koja je u stanju da izgovori i mnogo gore stvari od toga da... Jer recimo Kosovo bilo Srbija. Za nemačke medije, čini mi se, kaže Kosovo je nekad bila Srbija. To nema nigde. Da premijer jedne zemlje koja je u sred pregovora, po svemu sudeći presudnoj fazi pregovora o budućnosti, dela svoje teritorije, kaže to je nekad bilo naše. Pa to bi morala da leti tog dana kada joj se tako nešto omaklo. A nije joj se omaklo. Rekla je namerno. Rekla je namerno i nastavlja to da govori. Na jedan karakteristično bezobrazan način. Pokušavajući da imitira svog šefa. Teško da može da ga u bezobrazluku i u nekim drugim kategorijama dostigne, ali ona, priznajem, Ana Brnabić je visoko na rang listi oni koji se trude da imitiraju svog šefa Aleksandra Vučića u bezobrazluku pre svega. Kako mislite da će se rešavati ti problemi našeg naroda u Crnoj Gori? I sami ste rekli da je vaša želja kao narodne stranke da čitav region bude razvijen tako kako je razvijena moderna Evropa. Ako jedan narod i je tako obespravljen na poziciji prijateljske, odnosno na teritoriji prijateljske države, kako onda vidite uopšte region u budućnosti? Pa to, mislim, uz malo diplomatske umešnosti je to moguće. Kada bi to bio prioritet naše diplomatije, zaštita prava srpskog naroda van granica Srbije, uz malo razgovora sa Evropskom komisijom, sa Savetom Evrope, sa OEPS-om, par bilateralnih važnih sastanaka gde bi se skrenula pažnja na to kako se tretira srpski narod sa konkretnim primjerima, da vidite kako bi Crna Gora reagovala. Kada bi neka ozbiljna evropska ili neka druga država to uzela kao temu. A što bi ona uzimala kao temu, neka velika ozbiljna država to, ako je srpska država, odnosno srpska diplomatija na tako nešto ne skrene pažnju. A očigledno to ne radi. Očigledno to ne radi, jer to nije prioritet. Srbi u Crnoj Gori su pušteni niz vodu. Srbi u Crnoj Gori su žrtva ortakluka Mila Đukanovića i Aleksandra Vučića, koji traje još od pre izbora 2012. ali koji je 2012. Dobio jednu svoju novu formu. Dakle, svi ti nacionalni interesi, a pogotovo nacionalni interesi tipa Kosova, zaštita prava Srba, Republika Srpska, sve je to na prodaju kada je Aleksandar Vučić u pitanju. I on zaista jedan po jedan nacionalni interes namerava da preda. Ovog trenutka najaktualnije je kosovsko pitanje. Ako preda Kosovo, tada će da se okrene međunarodnoj zajednici i da kaže, evo vidite šta sam uradio, vi niste verovali da ću to uraditi. Vidite, uradio sam. E sad, ajde da rešavamo sledeće veliko pitanje. To je Bosna i Hercegovina. Čitaj, ajde da razvlastimo Republiku Srpsku. Pa kad sam mogu Kosovo, valjda ću i Srpsku. I što najgore, poverovat ćemo. Ali će da kaže, e, ali treba mi još 4 godine. 6 mi je trebalo za Kosovo, dajte mi još 4 godine za Republiku Srpsku i nemojte, molim vas, da me opterećujete sitnicama, kao što su vladavina prava, kao što je sloboda medija. Šta je to bitno kad zajednički pišemo istoriju? Ostalo je još puno zaista tema da 3 sata pričamo kao na nekim drugim televizijama, ne bi bilo dovoljno, ali nećemo svakako.
Namerno sam ostavio za pred sam kraj emisije priču o opozicionom frontu, odnosno Savezu za Srbiju. Mnogo se o tome razgovara ovih dana. I vi, a i vaši budući partneri, dosta oprezno o tome govorite, ali je definitivno da se taj savez najavljuje. Možete li da nam kažete dokle su stigli ti pregovori, ko bi sve mogao da bude u tom savezu i kako ste vi zadovoljni razgovorima koji vode ka formiranju Saveza za Srbiju? Saveza za Srbiju će definitivno biti. Narodna stranka će biti jedan od osnivača Saveza za Srbiju. On je i nastao praktično odlukom Narodne stranke da zajednički sa Draganom Đilasom formiramo odbornički klub u Skupštini grada Beograda, koji inače jako dobro funkcioniše, koji je i tekako prodrmao vlast. Evo, ove nedelje, ako ste gledali, po prvi put je apsolutno raščlanjena i dignuta maska sa ovog katastrofalnog projekta Beograd na vodi, u kome je jasno stavljeno javnosti pred oči da je 120 hektara najvrednijeg zemljišta u celoj Srbiji poklonjeno, dato privatnom licu iz Abu Dabija, zauzvrat nije dobijeno ništa. Govorimo o milijardama koje su praktično prenete u nečije vlasništvo. Jednog dana istrage će pokazati u čijem je sve to džepovima završilo. Dakle, Savez za Srbiju je počeo od Beograda, počeo je od razotkrivanja svih nepočinstava ove vlasti u Beogradu. Uskoro biće formiran i za celu Srbiju. Svima su vrata u Savez za Srbiju otvorena, koji se obavežu da neće ni u kojoj formi, ni na koji način sarađivati sa režimom. Narodna stranka misli da je to preduslov svih preduslova, drugih preduslova, što se tiče nas, neće biti i sama formalizacija tog saveza. Ja lično očekujem vrlo brzo. Što se tiče Narodne stranke, mi smo za njega spremni. Takođe ste rekli i pri osnivanju Narodne stranke da je jedan od principa pomirenje nacionalnog i građanskog, odnosno da nacionalno i građansko idu ruku pod ruku, pa zbog toga verovatno na Narodnu stranku se i ne vrši toliki pritisak u tom pitanju, pa da li mogu zajedno i Dveri i ne znam, Demokratska stranka i ko će već sve, i Levica Srbije i levo i desno, u napadima inače na vas od strane predsednika države je izrečeno i da je to desničarski Savez za Srbiju sa profašističkim nekim načelima i tako dalje. Mislim da je to bila prava i tačna izjava. Je li to desničarska organizacija? Savez za Srbiju je, na moju veliko zadovoljstvo, taj budući Savez za Srbiju zaista predstavlja ono što je izvorno Narodna stranka htela da vrati u politički život. A to je da građansko i nacionalno idu ruku pod ruku. Jedno vrijeme postoji dubok jaz između toga ko je građanista, a ko je nacionalno opredeljen. I Narodna stranka je osnovana sa idejom da se stavi ponovo most između te dve strane Srbije, da to nije međusobno suprotstavljeno, da možete biti neko koji veruje u ljudska prava, u građanska prava, u vladavinu prava, u normalan, civilizovani, evropski, ako hoćete, u modernom smislu, evropsku vrstu poretka, a da mu isto tako nisu strane i ti nacionalni osjećaj, odnosno interes za kolektivno, nacionalni interes je, ako hoćete. Dakle, Savez za Srbiju je nastavak onoga što je Narodna stranka u tom ideološkom smislu započela i isto tako vrlo jasno određen po pitanju šta su crvene linije odnosa prema ovoj vlasti. Jedan od primera, nije jedina stvar, ali jedna od važnih stvari koju je Savez za Srbiju usvojio kao zajedničku politiku je ne Kosovu u Ujedinjenim nacijama.
Takođe se pominje da će taj savez imati jedan ozbiljno širok program od 30 tačaka. Kad ćemo biti u prilici da vidimo taj program, pročitamo ga? Ja mislim da ako to nije urađeno već koliko danas, to će biti za nekoliko dana dostupno u potpunosti javnosti. Ali program je od 30 tačaka koji vrlo jasno definiše šta je ono što nameravamo da zajedno uradimo. To nije savez protiv Vučića, to nije savez da bi neko ušao u nečije druge fotelje, to je šta nameravate zajedno? To je savez koji ima jasno definisanu politiku poređenju u 30 tačaka koja ovih dana postaje dostupna javnosti. Gospodine Jeremiću, veliko mi je zadovoljstvo bilo da smo imali priliku da se ispričamo i da ste, evo, baš vi bili gost ovog, kako mi to na televiziji obično kažemo, specijala u toku leta. Tema je bilo još za razgovor. Vidjet ćemo naravno i kako će se kretati stvari u političkom smislu u Srbiji, pa će biti prilike i za neki novi razgovor. U svakom slučaju, želim vam puno uspeha. Hvala vam. I u poslu i u privatnom životu. Još samo za kraj da vas pitam, kako spavate od kako se rodila ćerka? Pa kako koje veče. Kako koje veče, ume da bude i burne noći. Dobar, sve je to normalno i čestitam naravno i na tom velikom životnom i privatnom uspehu. Hvala mnogo. Poštovani gledalci, hvala vam što ste proveli ovo vreme uz televiziju Naša i uz ovo letnje razotkrivanje. Verujemo da će ih biti još i polako se spremamo za septembar i početak nove sezone, a onda ćete na našoj televiziji stvarno moći sve i svašta da vidite. Laku noć, prijatno.